Sada šansa na drugoj strani, 2-2! Au, kakav je ovo projektil bio! 2-2, gol je postigao Stojanović. Sve se brzo dešava na Banovom brdu. Luka Stojanović, prelep pogodak. Čukarički stiže do izjednačenja. Imala je Crvena zvezda u 19. minutu. Sada je 2-2. Vidjet ćemo i iz ovog ugla, mada je imao dovoljno vremena i da se namesti na desnu nogu i onda neodbranljivo. Pogledajte kako je pogodio u 90 stepeni. Ništa nije mogao ovde Borjan.